Mitrovice. Logika stvari, ako nas je 30, idu njih 3. Sebi i još 9 ljudi se uzima. Nebitno, ne mora. Sad, ne mora, Irma, ne mora ova. Ne mora ni Sanja, ali možeš onda da ustaneš i da kažeš. Ja najviše ovdje volim Minkija, Mensura, ne znam koga, i onda protrčiš, ni pitaš tog Mensura, nije, šta je rekla? Ja je rekla 10 plus Miki, ja sam Mensura. Uzela 15 ljudi. Je rekla za 10 plus za Mensura. Je rekla, Miki, tebe najviše cenim pošto. Kako me se ne setiš? A znaš kad ti treba. A znaš kad ti treba. Mi smo krenuli, ali su mi uzeli hemijsku. Ne znam da li ti kao ti razumeš. Ma dobro, ni ne znam da idu prodavati. Ne mora, neće biti iko gladan, podelit ćemo šta imamo i to. Stoji, ali znam da je Mensur svaki put išao u prodavnicu od prvog dana. Ne, bi, ne mora nikome. Ali ljudski je Miki hrana, jebote, i da ne pričam, ja sam Irmi kupila cigare. Ne mora, ali nemoj onda govoriti da me gotiviš, da me voliš, da me poštuješ. U tome se radi. Iću od ovaj jedan. Dva, ne znam kome u pičku materiju, ali ona ne mora, ali nemoj onda govoriti da me voliš, da me gotiviš. Nemoj meni su organizirati. Spanik se da se svakad je bila izabrana onaj majke. Ne, ne. Ja sam uzem njen spisak. Pa pobeba. Nije, šta ću ja kako ću, evo ti idu prodavim. Ma majke mi moje. Pa to je razlog. Kako se nije, kako nije ostavila i svoje pare. Nego kako za sebe. Zbaci to mleveno. Kod mene bile njene pare. Dobro, to neću uzeti. Ja sam to sve vezano za to, znaš. I svakako bi sve tri stigle u prodavnicu. Nije bitno koja je prva, koja druga, koja treća. Irma je trčala, idemo da nisu vraćali, idemo nek porao ništa. Ne razumem zašto je žurba toliko lepo mogla od svakog da se pokupi po spisak i da se stigne u prodavnicu. Koja je prva, druga, treća, nije bitno, ima samo tri. Gde je Irma uopšte? Klošarka, ja kažem da je klošarka, klošarka. I to sam sto puta rekao. Žena za 8 meseci žvaku meni je ponudila. Mani me u pičku, materi. Da sam setim, ej, imaš cigare, ali ti trebaš da ne znaš. Mislim, u zadnje vreme ne, jel se ne družiš sa ženom? Ispred je, imam vremena. Ispred je, neću ja još. Svaka ima 15 minuta. Mina, koliko spiska ima? Ali ti si uzela najviše. Ma nema veze, ja se snalazim u radu. Kupuješ nekom pile? Ali razumeš moj rukopis? Razumem, što da ne bi razumela. Zašto sam pisala katastrofa? Ne, ne uzim. Da? Ajde, reći sad napisat ću sam. Ajde. Imam ovde pare, Dene. Imam... Koliko je pila? Da napišem na papir. Ma ne moram, aj zapamtit. Zapamtit će, bre, ne. Pa jedno jedino je, nije... Zapamtit će. Samo tebi uzimam pile. A šta je ovo? Jogurt, x, čaše, u čaši jogurt, jel? Da. Ali, na primjer, tuna kod nas ima... Meni nije bitno koja je, verujem. Evo, meni piše tuna, ali ne razlikujem ni tunu, ni sardinu i to je to. I znaš kako ćemo? Sve što donesem, svako ću uzeti svoj spisak. Ja ću sve spiskove da sačuvam i onda ću da gledam dalje. Po svom spisku ko što radi. Evo, Dejane, pusti ovo, Dejane. Razdelit ću, prvo ću hranu da sortiram. Ako neko ima manje, manje razdelit ćemo na jednako. To sam radila i u dvojici. Oni djemo da zamijedim. Zaključena, znam, baš zbog toga imam para, evo ti. Okej, hvala, ljubav. Bolje da imaš... Da mi stoje pare, nego kako je, dobro! Sanja je izašla. Ja još na ovom spisku imam 700 dinara više, ali bolje da imaš. Da. Ajde, idem da vidim da li je gotovo. Aj, požuri. Evo me ovdje. Mi smo, ja sam sve isortirala. Mislim, matura... Samo ne brini, ti znaš da ja sve mogu. Znam, samo meni puno komadi. I da su meni dali, ja bih kupila svima. Razumeš? Da. Moše mi je, moše mi je! Skoncentrišeš ti jednu stavku. Da, nego, čeka mene. Aj požuri tamo u kuću, reci da... Drži, Mina. Šta hoćeš? Mina.
da požuri mensur od spisak. Mensur, da. Samo jedno file, jel? Miloše, jeli? Ovo zemljeni molim. Ja, gorane, ako nema ušiću. Ja stavila 20 gorana. Ja 15. To je to? 15 i ja. Nema ovih, nema paradajza. To će najviše da im bude, jer zbog toga, znaš koliko sam skupljala pare da imam za gorana? Znam, evo i ja ih. Oni me dupe. Ajde, 4 nedelje, druže, ima da pijem, vidim mojito, a ne goranu svaki dan. Ali bar dok smo ovdje, hoću da pijem goranu. Valjda će da ima. E, pijele vaše. Jel imaš neku goranu? Imamo ti i ja, Gorana 11 Anđela ima. Mi nećemo imati jednosti. Razdelit ćemo. Gorane ću kupiti sve što ima i to ćemo podeliti. I svakom će, i poslećemo sve da sračunamo ko je, koliko dobio. Ja znam to, ja sam radila, ja sam išao u spoljnu kupovinu sama. Vraćam i novac i delim novac po spisku. To će da traje, ali dobro. Neka traje, pa nema spavanja, te nema, koliko ima sati? 6.15, pa to mi je kad je dosta na ponovnom budžetu. Misliš da biš tako? Dinamika nekada se desi nešto. A nema veze, ajde, navikla sam ja uvek da mi bude neka spletka. Pa kad ti nisi htjela ove godine, sad ću... Ne mogu. Pa nemam ja život, verujem. Ja sam za 4 godine previše umorila. I onda kad mi ovo kažem, znaš, ne želim, prosto nemam snage. Ja imam mišljenje o svemu. 4, osim, 10 mjeseci. Ne mogu. Da. Evo ja, na primjer, ovih 10 mjeseci, jesu meni prvi put i neke stvari mi je krivo, neke stvari okej, lagano, ali opet 10 mjeseci kao 10 mjeseci da budeš negdje. Da, nego je li ide spisak? A Sanja što je imala svega 3 kese, 4. Pa ona je uzela 3 spiska, njen, Ani, Den. Ako, bit će hrane za sve onda, razumeš? Samo da imamo gorane. Meni to najbitnije. Hrane manje više. 15, 30, 41 goranu treba da uspije. Njoj je 15, nama 15 i... Sandra, gde je hemija?